Rođenje deteta je najrodosniji trenutak za roditelje. Međutim, kada beba požuri da ih upozna i prerano dođe na svet, radost zamenjuju strah i strepnja. Nestrpljiv je bio i Novak, iako ništa nije ukazivalo da porođaj može da se dogodi pre termina. Rođen je u 27. nedelji trudnoće sa svega 1050 grama i 36 centimetara. Odmah je prebačen za niš, reanimiran, stavljen na mašini za disanje na 100% kiselnika. Bio je tamo jedno mesec dana je bio u Nišu, međutim tu su se stvari iskomplikovale. Morao je da se prebaci za Beograd, gde je trebalo da se radi zatvaranje DAPA. Operacija je rađena nedelju dana pre nego, š... posle kad je prebačena iz Niša, jer je ovaj moralo prvo da se reguliše sve sa sepsom. I to nisu jedine diagnoze koje je Novak imao u prvim danima života. Pre nego što se našao u sigurnom naručju roditelja u svom domu, šest meseci proveo je na odeljenjima intenzivne nege. Odlazili smo za Biograd, u nedelju dana po dva puta smo išli da ga vidimo. Prvi put sam ga u naručje uzela posle tri meseca. I kakav je to osjećaj bio? Straha. Pun straha, ali tu kad uđeš kod njih nije, nema strah. Moraš da ostaviš strah na polju, znači nema plakanja. Prevremenim se smatra svaki porođaj pre 37. gestacijske nedelje trudnoće. Što se porođaj ranije dogodi, to su rizici za nastanak razvojnih i zdravstvenih problema i komplikacija veći, jer su organi i sistemi važni za bebin život još uvek nezreli. Ranije je razlika od pobačaja do prevremenog porođaja bila na 28 nedelja trudnoće. Skinuli su je na 20 nedelja, tako da mi sad imamo bebe koje preživljavaju i sa 20 nedelja, trudnoće, oni su nezdravljeni i nespremljeni za život. Sve to treba vremena da enzijski sistem jetre tresazare, da prebrode žutice, da puno toga ima, da se ta deca izbore. Uglavnom, infekcije isto, uglavnom, uspeo da se izbore. Različiti faktori utiču na prevremeno rađanje. Od socioekonomskih preko starosti majke, najveći rizik je za mlađe od 14 i starije od 35 godina, pa do onih koji se odnose na sam plod. Međutim, neretko se i ne prepoznaje pravi uzrok sa medicinskog aspekta. Nekontrolisane trudnoće. To su vrlo česte trudnoće koje se završavaju prevremeno. i Sve one trudnice koje imaju neku komobilitet, neku pratiću bolest, su izložene riziku od prevremenog porođaja onda idu i od strane ploda rizični faktori, znači anomalični plodovi, razne vrste infekcija. Prevremeno rođene bebe zahtevaju specijalnu negu i tretman, pažljivo praćenje tokom rasta i razvoja, ponekad i drugotrajno lečenje. Pomoć i podrška potrebni su ne samo njima, već i njihovim roditeljima. S tim ciljem formirano je i udruženje Mali Div. Ono u čemu smo mi specifični je iskustvo. Sve smo prošle to i sve znamo kako je bilo i u tog iskustva smo spremni i da prepoznamo strahove i da ovaj podelimo strahove i da posavetujemo mame kako i na koji način možda da prebrode situaciju. Skoro da je svima potrebna pomoć u stimulaciji psihomotornog razvoja. Aktivisti udruženja realizuju i brojne projekte u saradnji sa medicinskim stručnjacima novim članovima zajednice poručuju. Morate da budete strpljivi, morate da verujete, morate da se nadate i beba je u dobrim rukama, u rukama neonatologa. I kažemo, čuda su moguće, a mali div je čudo. Procenjuje se da se u Srbiji svakodnevno 11 beba rodi pre predviđenog termina, godišnje više od 4000, što čini prosek od oko 10% u našoj zemlji, dok je u Pirovskom okrugu taj procenat nešto manji. Novembar se obeležava kao mesec prevremeno rođene dece, a u znak podrške malim divovima 17. novembar ustanovljen je kao njihov dan. O njihovim pobedama potrebno je se govori češće i glasnije.